Dragana, ovo i dalje govori gdje da skrenemo. Na tvom telefonu. Damjane, gdje ideš? U Vrničku kulu. Gledajte da li ima zmija. Upamekano. Šta? Pa fudbale. Nas. Vidi, maju uzmu sve. Ali nećeš, svako me pojedam. Kako neće strpati u ranac? Imate listova mišićavih. Cilj da spopnem iz kamena. Mama, drži mi ovo da spopnem iz kamena. Nemoj ti meni da padaš, to nije baš ograđeno. Nemoj ti daleko od nas. Ona istrpi. Ja ću tu po kamenu. Ja moram ići na ovaj vrh tamo. Ma neću po kamenu. Mama, čupa. Nema pčela. Nema pčela, ali ima zmija. Gdje ćete vi? Matija. Evo ti malo gledaj. Ja ću tu. Dobro je. Kaže moja, ja ću sesti kod mene, a vidi mi se tu deći. Kaže moja, ja ću sesti na ovaj prozor. Kaže moja, ja ću sesti na ovaj kamen. Možda ja vam tu kamen. Ovo je strmo pa ćete morati
kuda sam popeo. Čekaj da mama siđe. Pogledajte kuda sam popeo. Pogledaj. Anja, čekaj, Pogledaj. mama će ti pomoći. Pogledaj, otiš. Skoro do vrha. Skoro do vrha se dečak popeo. Ide i dadica. Nemoj onda ide ovom. Može tu, evo tu. Tu je mama stavila. Nima. E tu. To znači kad su ti noge sigurne, onda staneš. Čekaj, sad će da vidi. Siđe. Sići ćeš, ne boj se. Okreneš se. Unazad. Pogledaj to u visinu. Okreni se i unazad. On je sad I duplo. tipaš nogama Okreni gdje se, hoćeš okreni tamo. se, okreni se. Ne, tako, ne. Okreni se. Okreneš sa leđima i unazad. I slobodno se osloni Tipaš na ruke. nogom, ajde. Snimamo. Nogama napipavaš. Ajde, Nećeš desno, Pažljivo. nećeš levo. pažljivo. Nismo snimili kako se penjao, ali snimit ćemo kako će da siđe. Sad ću Ajde, ja pomoći. Znači moraš napipavati nogicama. Mama, moraš ovdje ne. ajde, ovdje možeš stati. Tu možeš stati. Ajde, Tu Spusti. osloni se. spusti nogu. Ne mogu. Ajde, malo niže. Dobro, dobar si, tu stojiš, bravo. Ajmo sad levo, tražiš levom. Možeš levo, levo još levo, levo. Prema mami još zabodi nogu levo. Eto ga. Eto, vidiš mi. Evo ga, već sad tu blizu. To je ta Bravo. snalažljivost, viš, ovo je kao da snimamo film. Damjan se uplašio. Nije. Nije. On pozira, on se Sad ćemo da snimamo skok Matin dole, gledaj sad ovaj skok. Ne da skače. Ajde, skoči dole. Ne boj se. tu ti je blizu. Ajde, skoči. Ajde, skoči. Čekaj da sklonim kamenje. Tu se Damjane spusti. Siđi na ovo, dole pa onda skoči. Nogicama tu, aj sad. Ajde, dadi. Skok. Skok. Bravo. Bravo, dadi. Maki, Evo ga dobro, Maki. siđi dole. Nego šta ćeš? Moraš dobro spusti, nema silaska. Ajmo skok. Vratio mi se. Ali nisam Damjana slikao na kamenju. Daj se ti popneš. Baš je lepo. Gdje se penješ? Skroz tamo, gdje sam ja. Jesi počeo da snimaš, Jelena? Da. Aha. Gdje sam ja? Ko kaže tata ne zna da se penje? Malo zastao. Mora da napipa, viš kako se penje. Napipaš kamen i onda staneš. Wow. Sad će gore još popti na vrh. Ali ne sam da siđe. Skoči odatle tu. Ajde sad prekini da me slikaš. Kako to? Crveno ono tačka napred. Ovo? Ko onaj vijeku kad je ode skoči.